ajde, dobro da ide u košta mi. Slučajno, a, baš tako. Slučajno, ovo, privatno poravno to je. A, baš slučajno, je dobro, su dobri ljudi da se vidim. Bravo. Dobri li ste? Dobri. Mi je drago. Golemo vnimanije. Dobri ste mi. Ja sam sa najbolje ekipa. Nema ni skidati sam, nema ni ja ne gubim. Pa dojdo, specijalno da dođeš na platu. Проедем.